U šerpu ću sipati litar vode. U vodu dodajem 2 lista lovora i kašičicu bibera u zrnu. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Dok čekam da voda proključa, 3 patliđana koje sam oprala iseći ću na kockice. Prvo ću odstraniti ove krajeve. I ovako ću ih iseći na ovakve komade. I tako ću iseći sav patliđan. U proključanu vodu spuštam patliđan i kuvaću ga 3 minuta. Pritisnite ovako sa velikom kutlačom i potopite da sav patliđan bude pod vodom. Dok se patliđan kuva, iseckat ću jednu vezu svežeg peršuna. Iseckala sam peršun i iseckat ću jednu glavicu belog luka. Nakon 3 minuta kuvanja izvadit ću patliđan sa cediljkom iz ove vode. Patliđan ću ostaviti da se malo ohladi i sada ćemo napraviti preliv. U peršun dodajem seckani beli luk, 80 ml hladno ceđenog maslinovog ulja i 4 supene kašike 9% sirćeta. I promešat ću. Posolit ću patliđan, dodat ću jednu supenu kašiku soli, promešat ću. Dodajem i preliv i sve lepo promešamo. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ćemo ih puniti. I na isti način napunite ostale tegle. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavit ću krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, pustite da voda samo struji i pasterizujte 25 minuta. Nakon 25 minuta poklopit ću šerpu, skloniti sa šporeta i ostaviti da se ovako postepeno ohladi i zatim odnosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili prilog uz meso, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!